Zašto imam tako malu flašicu? O, pa to je izazov. A velika, srednja i mala hrana? Super! Hajde da započnemo degustaciju. Ko će da počne? Ja ću, jer sam ja dobila najmanju porciju. Okej, sad ću da probam. Prvo treba skinuti poklopac. Uradit ću to uz pomoć malih rukica. O, to je jako ukusno. Oduševljena sam. Ukus je divan. Sve sam pojela, baš brzo. Čekajte, šta mi je u ustima? Koščica? Ozbiljno? Šta da radim sa njom? Tačno! A mogu je posaditi? Da, treba mi mala saksija i to je to. Ostalo je samo politi to. Jedva čekam da vidim šta će porasti. Gledajte! Porasla je mala lubenica. Ne mogu da verujem. Pogledajte kako je slatka. To treba hitno probati. Neverovatno. Baš mi se sviđa. To je bilo moćno. Dakle, sad je vreme da ja probam žele. Treba pritisnuti. Wow, to je još bolje nego što sam mislio. Ekstra. Treba mi što više želeja. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve što ima u flaši. O, da. Čekajte. Sad su mi puna usta koščica. Quentin, šta si uradio? Izvinjavam se. Da, dobro. Neću se ometati. Čeka me moja ogromna flaša. Skidam poklopac i... Nemam dovoljno snage da stisnem flašu. Šta da radim? Ideja. Imam fontanu sa sobom. Ubacit ću je u flašu. Onda će žele sam izaći. Gledajte. Ja sam rekla. Da. To izgleda jako dobro. Ali baš je nezgodno jesti. Nema veze. Onda ću da pijem žele uz pomoć slamke. Miley, misliš li isto što ja? Da? Drugari, dobro, neka jedu. Nije mi žao. Ne. Nešto nije u redu. Fontana se slomila. Drugari, sad će nešto biti. Pazite. Kasno je. Sad smo lepljivi. To je jako smešno. Pa to je kola, super. Kim ima samo jednu teglicu, to je čak i tužno. A Chloe ima 10 limenka, ona je presrećna. Svi vole kolu, ali Tina je imala najviše sreće. Dobila je 100 slojeva kole. Super. Neverovatno. Dakle, Kim počinje. Hajde, Kim, brzo ćeš ti to. Da, nemaš sreće danas. Imaš li ideje kako otvoriti limenku? Da. Ja ću koristiti olovku. Treba dugo trljati poklopac i onda će se kolo otvoriti. Gledajte, nikakve magije, samo TikTok. Uspela sam. A sada vadim slamku i pijem. Da, kako ukusno. To je to. Chloe, sada ti. Stvarno? Važi? Sad ću otvoriti limenku i probati. Obožavam kolu. Taman se može, Nela. Mogu popiti 10 limenka za nekoliko sekundi. U stvari, znate šta? Došla mi ideja. Otvorit ću sve svoje limenke. Da, tako je. Jedna, druga, treća. A zatim ću staviti na njih gornji deo flaše. I
sada mogu popiti sve odjednom. To je jako moćno. O, to je baš cool. Chloe, iznenadila si nas. Sad je red na Tinu. Hajde, ti imaš 100 komada. Kako ćeš popiti sve to? Imaš jako mnogo kole. Krenut ću od gornje limenke. Otvaram. A sad ću probati. Wow, prelepo. Gasovi izlaze. Izvinite. Ne. Kula će sada pasti. Pazite. Ajoj. Sve se srušilo pravo na nas. Kakav užas. Sa njima nešto nije u redu. Ne. Sad će pući. Sakrite se. Ne. Sva kola eksplodirala. Pazite da vas nešto ne pogodi. Jao, ti ne gotova. Sakrite se ispod stola dok ne prođe. Ne. Limenka leti pravo u nas. Dobrodošli u vaš omiljeni izazov sa malom, srednjom i velikom hranom. Sad ćemo saznati ko će šta dobiti. Oho, žvake! Još i u tako lepom pakovanju. Jo, šta je to? Oho, sad je na mene red da se radujem. Samo pogledajte kako velik aparat sa žvakama sam dobio. Emily, sad ti. Da, sad ja. Drugari, pogledajte koliko žvaka ima ovdje. Wendy, a ti nemaš sreće? Ne brini, barem ih možeš prvo probati. Da, barem jedna dobra vest. Samo, kako da dođem do ovih žvaka? Ne mogu da ih izvadim. Hajde! Ne. Sad mi se još i prst zaglavio. U pomoć! Ne znam šta da radim sa tim. Ajo, Wendy, moraš da paziš. Sad ću ti pomoći. Vuci! Hajde! Nešto neće. Prst je i dalje unutra. Ostaje nam samo jedno. Motorna testera. Ne! Šta? Da li uspelo? Nego šta si mislila? Da ću ti odseći prst? Eto, izvoli, posluži se žvakom. Ne, ponovo mi treba pomoć. Ne znam, učinilo mi se. Dobro, probat ću. To je veoma ukusno. Želim da probam svaku boju. Sve su različite, ali jednako ukusne. Jao, nemam komentar. Okej, vreme je da i ja probam žvake. Samo bez ikakvih testera? Daj mi to, to je opasno. Okej. Mislim da ću naći kovanicu da bih dobio žvake. Uvek nosim novčanik sa sobom. Da, evo ga. Da vidimo. Ubacujem je unutra i okrećem ručicu. Da, evo moje nagrade. Baš sam hteo da probam zelenu žvaku. Da, baš je lepa. I balon je ekstra. Cool. Dakle, nastavit ću. Hej, zar zaista nemam više para? Eto, šta sad da radim? Imam jednu ideju. Žvaka je kao plastelin. Tako da što ne bih napravio kovanicu od nje? To je genijalno. Hajde, sad ću baciti je unutra. Nešto neće. Moram se potruditi. Hajde, još malo. Eto. Trebaju mi ekstremne mere. Ne smem koristiti testeru. Onda ću uzeti čekić. To, konačno mogu probati one ukuse koje želim. Da, baš je ukusno. Wow, i balon je super. Cool, ja sam zadovoljan. Zanimljivo, ali ne sviđa mi se taj način. Zar niko od vas nema kasice? Može se razbiti? Što je ovo? Čekaj, to je kasica egumena. Što bi je razbijela? Dovoljno je samo otvoriti poklopac i to je to. Eto ti sve tvoje pare. Jel da? Tako jednostavno? Dobro, hvala na pomoći. Sada mogu pojesti koliko god hoću žvaka, a ja hoću da pojedem sve. Počet ću sa žutom i crvenom. Da,
baš su ukusne. Idemo dalje. Moram iskoristiti sve svoje pare. Wow, samo pogledajte koliko žvaka ima ovdje. Dobila sam sve žvake. Sada mogu da se kupam u njima. Zar to nije prelepo? Ali bolje da je pojedem i naduvam najveći balon na svetu. A bit ćete oduševljeni. Šta si rekla? Mislim da je to loša ideja. Balon je preveliki. Oho, pa to je Nuti. U stvari, čekajte, izgleda da je ova tegla napravljena od čokolade. Da, od čokolade, cool. Oho. Aha, ja imam veću teglu. Jedva čekam da probam. Šta? Ne mogu da verujem. Da, to bi trebalo da bude veoma ukusno. Baš mi se posrećilo. Oduševljen sam. Sandy, Nancy, jeste vidjeli ovo? Baš mi se posrećilo. Ok, pošto sam ja dobila najmanju porciju, počet ću da je jedem. To je baš ukusno. Ispada da je to mala tortica. O, da. Završila sam. Ko je sljedeći? Ja ću. Ne, skloni ruke, Itane. Sad je moj red. Hajde, odmaraj. Probat ću poklopac. Wow, kako ukusno. Ne mogu da verujem da jedem čokoladni poklopac od Nuti. A sad ću probati ostalu teglu. Wow, kako lepo. 10 slojeva torte. Topi se ustima. To je nevjerovatno ukusno. Mnogo mi se dopada. Jao, kako Sandy lepo jede. Ne mogu više da trpim. Ali moram sačekati da Sandy završi. Hajde, požuri. Ostalo još malo na prstima. Da, sad je moj red. To izgleda nevjerovatno. Tu je 100 slojeva, zamislite. Devojke, to je super. To je najbolje što sam ikad jeo. Imam tako dugačko pače. Nevjerovatno. Hoću ja? Hej, skloni se, Sandy. Ova torta je samo za mene. Nastavit ću da jedem. Ostalo još malo. I još par zaloga i poješću svo ovo pače torte. Iskreno, malo sam se umorio. Ostalo još malo. Dakle, nastavit ću da jedem. Moram pojesti sve ostale komade. Devojke, tako mi je drago što sam dobio veliku teglu. Mogu još dugo uživati u ovom nevjerovatnom ukusu. Itane, kako to sve staje u tebe? Ne razumem. Ne znam ni ja. Itane, šta radiš? O ne! Joj, devojke, ne znam šta me je spopalo, ali dobro. Nastavit ću da jedem ovu prelepu tortu. To je najbolji dan u mom životu. Sad ću izabrati šta želim. Hoću žele. Nikad to nisam probao. Odličan izbor. Sad ću početi. Ja ću napraviti žele sa hrskavim čokoladnim kuglicama. Pogledajte, baš su lepe. Imam kuglice u beloj mlečnoj i tamnoj čokoladi. Moram probati svaku od njih. O, da, to je prelepo. Došla mi je genijalna ideja kako mogu ubaciti kuglice u flašu. To će biti jako zabavno. Spuštat ću kuglice po toboganu. To će biti cool. O, da, pogledajte kako se zabavno spuštaju u flašu. To je to, flaša je puna. Tako si pametna, Hloja. A ja sam odlučila da spremim žele sa limunima. A limuni su baš zdravi i osvežavaju. Pogledajte kakva lepa boja. Ne mogu da odolim, moram probati. Joj, kako kiselo. Odlično. Šef, a šta ste vi smislili? Ja ću napraviti žele sa bombonama. Jedan lagani pokret i mede u flaši. Kako je?
Sad dodajem puno malih medvedića. A gore ću staviti glavu velikog želemede. Da, lepota. A sad mi treba med. Preliću sve bombone medom. Treba puno meda da bi žele bio što slađi. Da, Benu će se sigurno dopasti moja ideja. I ja sam donela svoj domaći med, a Ben ga jako voli. Oho, kako sve lepo izgleda. Hoću i ja da napravim žele sa medom. Iscedit ću malo meda, tako je. Uzela sam sači iz bakenog pčelinjaka. Tako je. I stavit ću malo sače u teglu. Hajde! A, Chloe, šta radiš, draga? Pokušavam da zatvorim flašu, uspelo je. A sada treba sve ohladiti da bi žele dobio pravu konzistenciju. Gotovo. Sprej mi više ne treba. Ej, a zašto ga ne mogu baciti? O ne, moja ruka. Uspelo je. A, Chloe, šta radiš? O ne, baka se smrzla. Bako? Dobro, uskoro će se otopiti. Dakle, sad ću izvaditi iz frižidera svo žele. Da vidimo. Da, sve uspelo. Ben može probati. Dakle, jesu svi završili? Odlično. Ben, brže probaj. Wow, kako cool. Imam toliko slatkiša. Šta da probam prvo? Neka bude ovo. Oho, izgleda baš cool. Wow, to su čokoladne kuglice. Baš lepo. Ali sad su mi ruke u medu. Ali to je ukusno. A sad ću probati žele sa limunima. Otvaram. Oho. Joj, kako kiselo. Ko je smislio da stavi limune unutra? To je nemoguće jesti. Prekiselo je. Dakle, ostalo je probati posljednje žele. Opa, unutra su žele medvediće. Sad ću probati. Wow, kako cool. Tu je tako veliki žele meda. Baš mi se sviđa. Šef je pobedio 100%. Naravno, pobeda je moja. Nisam ni sumnjala. Sljedeći zadatak će biti da spremite ovakvu lepu tortu. Odlično, hajde da krenemo. Dakle, treba će mi 2 kore. Uzet ću 2 kalupa, jedan manji, drugi veći. I seći krugovi. Tako je. A sad ću to sve sastaviti. Pogledajte kako je lepo ispalo. A zatim ću dodati fil. I ponoviti ovako nekoliko puta. A da bi bilo još lepše, premazat ću tortu sa krajeva roze filom. A ovom lopaticom ću sve pažljivo razmazati. O da, odlično mi ide. Također će mi trebati nekoliko čokoladica. Pažljivo ću slomiti čokoladu na male komade. Napravit ću lep i ukusan mozaik oko torte. A preko ću staviti lep roze fil i dodati čokoladna srca. O da, ispalo je baš slatko. Moja torta je spremna. Wednesday, a kako je kod tebe? Kod mene je sve odlično. Nemoj me tako gledati. Uz pomoć belog fila ću napraviti ovakav uzorak. Treba premazati svu tortu. Da, tako je. Odlično. Sada treba dodati crvene boje. Za to ću koristiti ove špriceve. Sipat ću sav sirup na tortu. O da, svaka mi čast. Sve je spremno. A ko je to? Hrana. Hoću da jedem. Treba mi vaš mozak. Je li uvek tako nervozna? O, mozak. Joj. Skloni ruke od moje torte.
O, trebaju mi tvoje oči. O, ne vidim ništa. Tako ti treba. Stavit ću oči u moju tortu i to je to. Jo, šta je to bilo? Dakle, torta je spremna. Prijatno, a? Konačno su moje torte spremne. Jo, a šta se desilo sa ovom? Izgleda da je malo povređena. A nema veze, ipak ću je probati. Unutra izgleda baš neobično. Pa, skroz i obična, ništa posebno. O, a ovo je već zanimljivo. Torta u obliku mozga. Probat ću. Wow, to je divna torta. Baš mi se dopala. Naravno da je pobedila Wednesday. Čestitam. To, pobedila sam. Drugačije nije moglo da bude.